Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strvonac, sam preko Skype-a je Borislav Nikolić. Borislave, čestam ti na pobedi na Megdanu, pobedio si Marka Gucoja, prekidom u prvoj rundi. Šta možda kažeš o tvojoj posljednjoj borbi? I prvoj borbi u Srbiji na Megdanu. Pozdrav svima, pozdrav tebi Zlajo, hvala na čestitkama. Šta bi imao da kažem o svojoj prvoj borbi na Megdanu proti Gucoja? Pa, bila je laka borba. Pre svega od početka, nisam morao da putujem, nisam morao čak ni kilažu da skidam, bio sam ispod kilaže kilo i po. I šta sam još teo da kažem, protivnik je znao samo parter i on, čak sam ga i tu i završio. Mi smo u stand-upu ništa ni stigli da ne razmirimo nijedan udarac. Pa borba sama po sebi možda je bila zanimljiva, možda nije. Možda je bila malo više zanimljivija publici. Zato što je bilo kladionice, onda kada mi je uzeo leđa, vjerojatno su svi kladili na mene, pa je ono bilo, skidaj ga, treso se ljudi, ono, baš je bilo, u tom trenutku, ajde sad da krenem od borbe. Krenuli smo, ušao sam odmah u njega, teo sam da zadam par udaraca rukom, ali ušli smo u klinč, bacio me, sapleo me nekako, došao u side, podigao sam se posle par sekundi i onda smo imali neku, ne znam ja, ne vidi se dobro na snimku, neku situaciju. I onda gdje on bio meni na leđima, ja njemu, ne znam ja tačno. Sve o svemu, sudija nas je vratio na sredinu. I on je odmah skočio, uhvatio body triangle i odatle me gnjavio 2 minuta. Ono. Bukvalno nije mogao da me završi. Skinuo sam ga sa leđa, prebio sam ga. Na kraju udario sam ga 2 puta desnom rukom i video sam da je već ono, da je nokautiran. Krenuo sam 3. put, to sam bio tek na snimku i zaustavio sam na pol udarca. Inače ne znam šta bi mu bilo. Posle me grizla savest celu noć. Rekao daj da pišem njegovom treneru da vidim šta je, kako je. Ima potres mozga i slomljen nos. Ono je u ringu iskrvario baš. Jasno. Kako ti bilo borac se prvi put pred domaćom publikom? A da nisi, kažemo, na trenu protivnika? Pa pred domaćom publikom zanimljivo je. Prvi put da posle završenog meča, posle moje pobjede, ljudi aplaudiraju i navijaju. Obično je bio muk, obično kad pobedim svi ćute. Mm-hmm. Ili navijaju za protivnika, pošto sam uvijek bio domaćin. Gost. Nemam pojma, nije hala, nije bilo baš nešto krcata, pa možda nije bio baš neki feeling, ali lepo je bilo sve o svemu. Svi utisci kad se saberu, lepo. Kad se opet boriš, da li imaš neku borbu zakazanu? Pa nemam ništa zakazano, imam par ponuda, ali ništa nemam konkretno. Organizacije u regionu su baš onako na nekom nivou, ne znam ja, ne smiješ ni da kažeš ono, imat ćeš meč i posle nedelju dana otkažu ti meč ili otkažu ceo event ili šta god. Džabe dođem kod tebe, dam ti intervju, onda nema ništa od toga, pa moramo sljedeći. Jasno. Kad sam bio kod tebe u CDS-u, pričao sam s jednim ljudima koji vode CDS i rekao kao pripaznjava momka, on je taj koji najviše radi ovdje i koji se najviše truli i ima velik potencijal da postane velik borac. Šta ti možda kažeš kad čuješ takve pohvale o sebi? Hvala im, šta da kažem. Ali to vjerovatno nije zbog toga što sam ja sad nešto ekstremno dobar, nego više što sam, da kažem, loš u svim segmentima, a ja iza sebe imam evo već 15 pobjeda bez poraza što se tiče amaterskih profesionalnih poluprofesionalnih borbi. Pa možda zato što vide da imam mnogo prostora da napredujem, možda zbog toga kažu da će biti nešto od mene. Ja. Borislav, hvala te na ovom intervju, jedva čekamo tvoju sljedeću borbu. Hvala tebi, Zlajo, vidimo se. Čujemo se, ćao.